ti rekao sve. Svaki. Hvala lijepo. Bravo mi ga ne. Vratimo. Dobro večer svima, dobro večer tebi, gledalci. Dobro večer. Pa evo, više puta sam ovde komentarisao Zvezdana. Nisam ni sumnjala. Anu, po prvi put. Što se tiče Ane, za ovih 15-ak dana, stvarno nisam mogao da, kažem, ne steknem neko mišljenje da iznosim ovde, ali od dana ulaska mogu kažem samo da me je isekla, ko da je dušica moja ušla, nije mi bilo dobro. Pretrnuo sam sav, znači, neverovatno, bebica je bio pored mene, ali to nešto mnogo nije ni bitno. Prema meni ima korektan odnos, javi se, ne pričamo nešto mnogo, ali verovatno sam taj haos koji se događa i ona, što kaže Zvezda, negde bira ljude sa kojima će da priča, da se savjetuje i to je, što se mene tiče, okej. Smatram isto kao i Zvezdan da negde je u tom odabiru i pogrešila, to je moje mišljenje lično, ali ona najbolje zna. Mislim da je dosta, što ona kaže, ne samo da je Zvezdana gledala, gledala je ona i nas i posmatrala sve, tako da vrlo dobro zna otprilike ko je kakav i ko je ko i ko šta misli Zvezdanu i kako se ponaša prema njoj. Ko je pojio sve nekako? Šta? Ko nam je pojio sve nekako kaže? Da. Tako da s njom imam korektan odnos i za ovih 15 dana to je to. Nismo nešto previše komunicirali. Zahvalio bih joj se na poklonima koje je poslala za Zvezdanov rođendan. Nema čemu. I što nas je pozdravila meni i Mikija, Miljana. Što se tiče Zvezdana, od prvog dana smo zajedno, u budžetu smo zajedno, pričamo. Ja sam negde prvih 15-20 dana nešto rekao u kazinu i stoji mi za toga čvrsto. Mogu negde, malo vremena treba neke stvari da ocenim čoveka, kažem neke, a to je recimo reći ću ko je kod Zvezdana da je jedan jako veliki emotivac i da će do kraja svog života zbog toga ispaštati što je baš tako osjećan i zato što je emotivac. U nekim drugim stvarima mislim da mnogo više treba vremena čoveka da upoznaš neke njegove karakteristike i osobine koje mislim da Ana i tekako vrlo dobro zna. To je to, korektan odnos meni njega i ne bi više dužio toga, ali da kažem evo svoje mišljenje što se tiče njih dvoje i neću dužiti. Ljudi žive 20-25 godina, imaju decu i razvedu se da li je kriv muž ili je kriva žena ili se sporazumno razvedu i jednostavno nešto na silu ne može. Što narod kaže, bolje dobar razvod nego loš brak. Moje lično mišljenje je da oni neće biti zajedno. I jako me iritira, nervira što ljudi daju ovde za pravo. Kažem, svako ima pravo i to svi koriste. Kao ja imam pravo, pa znam još pravo, ali mora da znaš kako se ponaša. Šta ćeš u kom momentu da kažeš, kako kažeš. Ne kažem ovde pojedinci od 20-25 godina ljudi nisu, ne kažem, pametni, inteligentni, ali ne imaju neko životno iskustvo i da sad oni pričaju o tome. Mislim da jednostavno kada kažu, šta konkretno me nervira, kad kažu da je Zvezdan izdao Anu, nikad je neće izdati dok je živ. I to treba da im bude jasno. On je nju izdao kao emotivnog partnera. Što se dešava i ovde i napolju i šta sad mi kao nešto pričamo. Znači, jeste ustao, rekao da osjeti emociju prema Anđeli, prevari. On snosi odgovornost i svoju krivicu, nosi će taj svoj krst. Ali smatram... Šta si rekla? Palčici. A ne, samo reci šta si rekla, ne kapiram. Palčici. A reci šta si rekla sa... Pa reci da znam, pričam ozbiljno. E, si me prekinula u misao. Ne kažem i ja nekad neko, ali reci mi bar šta si rekla ako znam. Ne mogu palčiti. Šta je rekla Ana, molim te? Pa ne, ne kapiram te da me prekineš. Nije bitno nastaviti. A bitno je, što tebi na meni je bitno, ne razumijem, ajde, ne kapiram. Pustite me da završim, hoću kada iznesem svoje, ne znam što. Ajde, čujemo Mikicu. Ne razumijem te, ozbiljno. Pa naučite konačno u realitiju da ne može niko da vas dekoncentriše. Znači, živite sa 50-oro ljudi, ja ne znam šta je sa vama. Prvo bi morala se... Prvo bi morala se... Prvo bi morala se 34 kilograma da naučiš da ne udaraš pred da ti majka gleda i njena majka. I ti naučite kao oženjen čovjek, ja kao oženjen otac ću da vaćarem. Prvo sam tebe vaćario, prvo sam tebe vaćario pa sve ostalo. Tako da prvo sam tebe, prvo sam tebe vaćario. Prvo sam tebe pa onda sve ostalo. Pa dobro, sam tebe, prvo sam tebe. Pa žena ti kod kuće to gleda. Eto novih momenta. Ajde bre, moram. Kako? Evo novih momenta. Palčice. Okej, u redu je. Ne, ne, nastavite, nastavite, nego je meni ovo kovačarenje zanimljivo. Niti si interesantna, niti si pametna, niti ne znam šta sad pokušaš. Nisam rekao da se upišate, nego da priznate. Ja šalim, imam ti kao nešto upadaš meni. Gledaj Petrućija, sedi na svoje dupe, to malo bezobrazno i nemoj da se ubacuješ.
Pingvinu jedan mali, metar i dvadeset. Ne prema čovek treba da bude loš. Stvarno si bezobrazna. Stop je, jabala te moja žena. Ja sam iz dobre namere rekla, nešto da pričaš. To dozvolim da me ona izvinja. A ne, Mikice, nego tebi kad god neko nešto kaže, ti ja sam se Ani obratio. Drago mi je što se posvađam sa tobom zato što vidim tvoje pravo mišljenje o meni. Mislim da nikada do kraja svog života neće izdati Anu ni kao druga i to. Znači, oni to je stvarno, ne znam sve, ali ono što sam čuo, znači, to je datira od njihovog detinjstva, to drugarstvo posle prerasta u ljubav i sve ostalo. Oni to najbolje znaju. Deo su izneli, mislim da deo nisu i da to me stvarno iznervio. Kaže da je on nešto izdao. On sad našta ludira to zašto je ona ušla. Ja lično mislim da ima prava da uđe kao što je on ušao. Kakav je njihov dogovor s polja? Da, digresija jedna. Recijena. Da, ja Mikice najmanje njemu zameram prevaru. I ovo što me je emotivno povredio. Šta je onda problem? Samo ti kažem da... Ono što je Ana pričala izdaja kao čoveka. Ali koja izdaja? Ona je došla da... Ali čekaj, koja izdaja? Pa to je već moja njegova stvar. Ako nije emotivno, šta je onda? Pa i emotivno je, ali meni, naravno, niti će od niko znati to. Znamo ja i on, tako da mene je tu... Onda mi je mnogo sad jasnije, ali... Velikom nivou je to nešto... Ali si dopuno da si rekla da si došla da ga spasiš. Jesam, između ostalog i to. A onda sad kako ja shvatam, da nije problem... Što je on prevario, nego misli da apsolutno ona nije za njega kao osoba. Ne, nema veze ona. Sada u ovom kad ti kažem, vrlo je kompleksno. Ok, dobro. Naravno da me je zabolela prevara, naravno, ali iznad... Ima nešto više od toga? Mnogo. Dobro. Tako da, ali eto, kažem moje mišljenje da je on takav čovek, motivac i šta god bude radio da će uvek biti tu za tebe. To je moje mišljenje i... Prekinula mi ova misao i sve što sam htjela da kažem i što nisam i to, znači, iziritirala me, želudac mi se preokrenuo. Ma ne Valentina, bre, mala ova, bre, iz Lazarevca, metar 28, došla ona nešto u radiju. Ona će da promene tok reality, je udara dečka pesnicom u glavu, tako poštoš njeno, idi u piću. Ja nikad nisam rekao. Svega što ti radi ovde sa ženama i ti sad pričaš nešto o prevari. Pa ja to radim i napolju. Pa ja tako to, ja se tako ponašam. Govoriš o sebi kako si čovek, ja od toga ne ništa. Ja se tako družim i zezam napolju i pevam, to je posledica mog posla. Moraš da preneseš emociju na ljude do kraja i to ostalo tako. Pa ne moraš emociju, pa ajde da te uhvatim za guziću da ti prenesem emociju. Tebe sam uhvatio. Mene za tebe jedino jesam. Okej, okay, da priznajem. Nju jesam jedino. Ne ide tebi u prilog, zato što možeš tata da mi budeš, imaš žensko dete kod kuće, imaš ženu. Tiho. Tebi ne ide u prilog što si me hvatao za guzicu. Hvala lepo, ne ide ti u prilog što si me hvatao za guzicu. Ubila si. Bravo. Tako da, izvini. Zameram ti, svaka ti čast, sad si izabro, vidi, svaka ti čast. I ako se budeš ženio, da znaš, ti biraš orkestar pevača, ali sva trojica ti dolazim onako da... Ne pevam ja, već i doću kao gost, da znaš. I stvarno sam imao mnogo toga, kaže, ali devojčica me tako odvalila, ne znam zašto. I da ne dužim dalje, pošto si rekao rečenicu da imaju poštovanja prema njoj ovde svi, da ne bi voleo da i neko bilo šta kaže na Audi, da stojiš iza nje, pa i ja isto stojim iza tvojih reči, sačuvat ću nju, poslat ću tebe po prvi put. I to je to. Dobro, nisam na to mislim. Hvala, Mikice. Molim? Šta nisam? Mićo, izvoli, Mićo. Nisam na to mislim. Gospoda, dobra večer, pomaže Bog, dobro jutro, kako ćete? Koliko si kvarna jebati, ona sada ne...